dan i dobrodošli. Već smo u razgovoru, ono što se kaže. Tu smo da najavimo događaj za vikend. Hvala Bogu da u Nišu ima tih dešavanja i cirkusa na ledu i klizalište, to 20. počinje da radi i koncerata, najave koncerta, već znate, ono, impresija sa Bojanom Stamenom, održat će novogodišnji koncert 26. pa onda 11. januara u Hali Čair ponovo Srpsko-omladinska filharmonija Naisus, a već sada u subotu, petak, dakle, cirkus na ledu, a subota veliki kickboks spektakl pod nazivom Zlatni kickbokser. O tome ćemo da govorimo. Naravno, da čujemo i vas. 415-0703, prvi gledalac koji pozove, imaće na poklon nas ni manje ni više nego Parfum by Magic. E, sad, šta reći o tom parfemu? Ajmo da vidimo. To je linija koju bi trebalo da kupujete. Ne samo što su naši prijatelji, već zato što su potpuno legitimni i pravi. Kada kupujete, znate šta kupujete. Dakle, robna marka By Magic dobila je dozvolu i sva prava za, da se kaže, kopije za najveće svetske brendove. Dakle, za dame, to su ovi beli parfemi, četvrtkom ćemo damama da delimo parfeme, a utorkom, jel da, mladićima, ljudima, ono, lepo je da se miriši, lepo je da se zaista pred novu godinu i sva ta dešavanja oplemeni okolina u kojoj se nalazimo. Dakle, šta reći o ovoj modnoj liniji, liniji parfema By Magic, ovaj parfem koji ja držim u ruci je Blame It. Inače, kada se namirišete Blame Itom, to je napravljeno po licenciji Gucci Guilty. Dakle, to je Gucci Guilty, kopije Gucci Guilty, dakle, Blame It od By Magica. To je to, a ovaj parfem dobija ko? Da čujemo. Dobro jutro. Dobro jutro, predstavite. Ovo je Jelica Janko. Jelica Janko, kako vama, Jelice, ide taj telefon od ruke, malo po malo pa se javite i uvek ugrabite. Tako, Žiko, a to će mi biti baš dobar. Neke sa srećom, Jelice, dušo moja. Kome poklanjete? Ne mora da poklanjete, vi da koristite ovaj parfem. Žiko, znaš šta, da vam kažem, da vam se zahvalim, pošto mi se približava slava, to ću da dam ćerki. E, ja rekao za vas, a zašto će... I ja malo ću da uzem, Žiko. Ma nema malo nego sve, a ćerka će si kupi za nju. E, tako je, Žiko, pravo se, Žiko. Ovo mi, draga Jelice, poklanjamo vama i vi moderno da mirišete. I sve vam želim najlepše, Žiko. Da ste nam živi i zdravi, draga moja dušo. Volimo to što nas stalno gledate, zaista, i što u svakom segmentu emisije ste prisutni nekako. Evo, pozdrav za Jelicu, sada pozdrav. Stevane, hoćemo Ognjena prvo. Za Ognjena Mitrovića, mladi dolaze. Stevan Živković, predsednik Kancelarije za mlade, ali ovog jutra u ime grada, jer je grad pokrovitelj Zlatog kickboksera, i Stevan Živković je član upravnog odbora Kick Saveza Srbije. Sam li pogrešio? Kickbok Saveza Srbije. Dobar dan ili dobro jutro, sve jedno. Dobro jutro, bolje vas naš. Najavljujemo nešto što bi, moj dragi Stevane, moglo da izgleda, mada nisam baš siguran, kao ono kada si ti igrao pre koliko, igrao, kada si se borio pre koliko, ima sad već 4-5 godine. 4 godine, tačno, da. 4 godine, od tada hala nije se napunila, od tada nismo imali spektakl tako masovno posećen. Možda je ovo prilika. Pa da, evo. A možda se nikad ne ponovi. Pa ja se nadam da hoće, da će svaki put biti puna hala i punija nego kad je bilo to za meč profesionalnog prvaka Evrope koji sam ja radio u Hali Čair. Naime, Zlatni kickbokser je jedan od najprestižnijih i najstarijih kickboks turnira koje organizuje Kickboks Savez Srbije, ovog puta u saradnji sa kickboks klubom Konstantin iz Niša. I zašto mislim da će biti puna hala? Zato što imamo stvarno niške šampione, neke nove nadi, neke već prekaljene borce koji će biti u ringu. Da pomenemo, znači, od najmlađih i najmanjih kategorija Ognjena Mitrovića, koji radi protiv člana iz kickboks kluba Vulkan iz Beograda. Onda ima niški derbi dva udarača, Uroša Živković i Mladena Jovanovića. Biće zanimljivo, za koga da navijaju Nišlije? E, pa to je sad... E, to međusobno? Pa jeste. Međusobno se bore? Međusobno se bore jedan protiv drugog.
drug, da, Mladen je član kickboks kluba Konstantin Uroš, kickboks kluba Najsus i po svom stilu borbe jedan i drugi su, da kažemo, na kauteri i ne znaju za korak nazad, tako da će stvarno za taj meč... To će biti jako atraktivno i nema kašljenja jer se u tom meču sve rešava u prvoj, eventualno drugoj rundi. Tako je, pa da. Zatim imamo Mitra Dugalića koji će raditi protiv protivnika iz Grčke. To su ti uvodni mečevi, odnosno mečevi gde rade niški šampioni, kažem i juniorski i seniorski reprezentativci Srbije. A onda počinje glavni deo gde rade trenutno najbolji srpski kickbokseri, znači oni koji su ušli u finale svetskog prvenstva ove godine. Na osnovu toga smo određivali. E, to je jako bitno se kaže. Na osnovu ovoga mi smo do duše imali 9 finala, ali smo najboljih 5 odabrali i to su kapiten Nikola Stošić, zatim Aleksandar Konovalo, koga se sećaju iz pre 4 godine iz Hale Čajer. Nadam se da će ovoga puta, mada neka bude i ekspresno kao i prošlog puta kad je on boksovao ovde. Zatim imamo Nikolu Filipović, isto svetskog prvaka u apsolutnoj kategoriji, i Aleksandru Krstić iz kickboks kluba Tron i Milanu Bjelogrlić. Ono što je interesantno kod Milane Bjelogrlić je da je ona do pre 2 godine, u stvari pre 3 godine je rekla da je ona bila u Nišu na prvenstvu iz sviranju klavira, inače čerka Dragana Bjelogrlića, odnosno Gorana Bjelogrlića i sestričina Dragana Bjelogrlića koja je ušla... Taman sam teo to da pitam, da li je Stefanina sestra? Jeste, Stefanina sestra i kaže, pre 3 godine došla u Niš da se takmiči u klaviru, evo sad dolazi da radi ovakav jedan spektakl. Samo fali Balašević. Pa, dobro, da. Samo fali Balašević, eto da bude priča. Nešto, vidimo da imamo nešto muzika i... Ne misli sam na njegovog sina. Pa, to još ću da kažem, sinovi ili čerke poznatih dolaze. I to govori, i mnogo su, ajde kažemo, te priče, sad, ok, mi gajimo kickboks dugo i on je u ekspanziji u Srbiji, ali ta zvučna imena od porodice poznatih su svakako doprinela za afirmaciju kickboksa u Srbiji. Tako je, pa dobro, možda ima ono povezano s pleši u ringu, pa možda to zbog toga. Pa dobro, a u Nišu konkretno Stevan? Pa dobro, da, znate kako, taj meč koji sam radio i koji s cela afirmacija kickboksa kojom sam doprinao je dosta doprinala tome da se sada upravo radi zlatni kickboks, jer sad mislimo da Niš već jeste grad kickboksa, imamo sjajne klubove, u Nišu imamo 4-5 klubova koji su uglavnom u vrhu tabele kada bude rangiranje na kraju godine. I svi su dobri, i kickboks i boks paralelno idu, ja evo ove nedelje imam nekoliko razgovora na tu temu, dakle Niš je jedan kickbokserski centar u Srbiji, da kažem, budući da su srodni sportovi i da, ne znam, Ognjena ćemo pitam, Ognjen, samo kickboks, ili tako? I boks i kickboks. E, pa to je to. To sam upravo očekivao. Hoćemo da se otvorimo malo? Da, delimo tri puta po dve ulaznice. Ovaj četvrtak, ja ne znam kako je, 3 puta po 2 ulaznice, dakle, ne sami, nego da lepo u društvu dođete od 20 sati, to je subota 20 sati. Naglasio bi jednu stvar, deo sredstava koji se budu prikupili putem ulaznice bit će za malog Stefana koji boluje od autizma, inače sin bivšeg reprezentativca Sikija, njemu ide pomoć, tako da i ja bi apelovao i za ljude koji dobiju karte, ima bit će kutija na ulazu, da svako je, malo, neko malo i neko mnogo, tako da, eto, apel za... Uvek 100-200 dinara mogu da se... Mogu da se odvoje za tako nešto. 3 puta po 2 ulaznice, inače, ulaznice košta svega 300 dinara, tako da je to adut na koji se ide da Hala Čajer bude ispunjena, nisam siguran, ali ja bih volao da se ponovi, onako po popunjenosti. Ja bih volao da bude i više uvek. Jeli ste u planu da bude mrak sa reflektorima, kako to zanišljate? Imamo fantastičnu organizaciju sa rasvetom, sa zvukom, sa LED ekranom, znači stvarno jedan spektakl u najavi, kao što ljudi gledaju na Eurosportu, na Fight Channelu i na drugim organizacijama. Sport klubu imamo. Sport klubu, tako je. Znači, stvarno jedna organizacija koja će biti na zavidnom nivou. Ne dešava se svaki put, uvek kažu, ide karta 1000 dinara, ali nije karta, sad svega 300 dinara, ljudi to daju kad odu na piće. Znači, treba da dođu i da vide šta je to. Ne dešava se svaki dan, jednom godišnje, ovako jedan spektakl. Naravno, kickboks u Nišu ima više puta godišnje u saradnji sa drugim klubovima, ali, kažem, treba da se dođe, da se vidi ovakav jedan spektakl. Da čujemo ko će na taj spektakl. Hala, dobar dan.
Dobar dan, ne prekidamo vezu, ostajemo, dakle nije dovoljno to što ste ostavili brojeve telefona mom kolegi, dakle niste dobili kartu, mora sačekate da se čujemo ovako uživo, jer kao što znate, sve želimo da bude transparentno, ovako javno, to jeste ponekad može da vas namuči dok čekate, ali mora se čujemo kroz program, što bi se reklo. Ognjene, kako smo? Jel ima uzbuđenje malo? To je još dva dana. Pa da. E, samo da čujemo ko dobija dve karte. Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Veličko iz Danijela ovde. Da li ste sigurni, Danijela, da želite da odete na ovaj događaj? Pitam vas. Da, pa sin će da ide, ako ne. Ja sin je sigurno. Imam velikog sina od 16,5 godine. Ja molim, okej, daćemo vam dva, ali uopšte nisam siguran za ove karte, da se ispostavilo, draga moja, da vrlo često kada se javljaju mame, bake, ne dođete po karte, ako ništa... Hoću komšija, ja sam tu blizu, nema 5 minuta. Molim vas, dođete po karte, pa podelite nekom drugom, dajte, ali da se ode, jer ne govorim to tako, znači, meni bi bilo milo, ali srce mi se... Samo mi recite do koliko sati treba... Do tri popodne, Danijela. Do tri popodne, kao što sam došla za knjigu koju... Dobro, okej, do tri popodne. Ja molim, znači, da se javljaju oni koji žele da odu, jer taj recept, ići će moj unuk, ići će moj sin, ići će neko drugi, verujte, praksa pokazuje da uvek kad se tako kaže, karte ostaju kod mene na stolu u ponedeljak, kad delim u četvrtak i petak. Nek se jave oni koji zaista žele da odu, masa karata je propala, ajde ovog 300 dinara, pa kažu 600. Ali delimo karte za koncert koji koštaju 1000 dinara i ne dođu prosto ljudi. Ja unapred znam kad se javi da je sumnjičavo. To vas molim, prosto greota da propadne. Ko što propada vrlo često. Ognjene, ima li uzbuđenje? Pa ima, jedno čekam. Spremao sam se dosta dugo za ovaj meč i... Da li je tata strog trener? Ba nije baš. Nije? Je li tako? Šta imam u ovoj godini? Videli smo se nedavno kada si osvojio jedan turnir, vrlo značajan. Šta imamo još u agendi, čime možda se pohvalimo? Pa, ove godine sam osvojio Grand Prix turnir u Sarajevu. Osvojio sam internacionalni turnir Trofej Beograda. Takođe, evropsko prvenstvo ove godine u kickboksu, a u boksu državno prvenstvo, učestvovao sam na evropskom prvenstvu. Stevene, šta to čusmo za kratko vreme? Samo da čujemo gledalce pa će prokomentarišemo. Halo, izvolite. Hvala, dobar dan, evo da pozdravim vas, vaše goste, vaše verne gledalce, Igor Ivanović. Igore, drago mi je, i za vas, jel tako, Igore? Da. Eto mi je, drago, volite boks, kickboks? O, Bože, ovo mi je prisutovaš. E, drago mi je zbog toga. Jeste ostalo nešto, kažu, ste, prvo komentarišemo ovo, pa ćemo. Pa, Ognjen je naravno jedan, ima i mnogo bolje rezultate nego kad sam ja bio u tim godinama, znači stvarno predviđa se jedna blistava karijera i mogu da pohvalim i njega i njegovog oca u klubu što rade i sa njim i sa drugim mladim nadama. Kažem, Ognjen nije više toliko mlada nada koliko je se već dokazao kao junior i kao kadet, tako da stvarno, ukoliko bude nastavio s ovakvom karijerom, nadam se da će on puniti sam hale. Halo, da čujemo treći, poslednji komplet ulaznica. Jer ima dve karte, podelit ćemo, poklonit ćemo kome? Halo, poklonit ćemo kome? Halo, dobro jutro, Žive. Dobro jutro. Pozdrav tebi, tvojim gostima i gledacima. Zahvaljujem. Stojano iz Živorad. Živorad? Da. Imenjak, jel tako? Tako, znamo se i ti živo odlično. Živorade Jovanović, da ste mi živi znao. Stojanović. Pa to baš i prezimenjak. Stojanović, Živorad, tako je. E, pa baš mi je drago. Živorade, volite kickboks, boks, jel tako? Pa volim, boks volim da gledam. I u subotu dolazim. U subotu 20 sati, karte su kod nas, podižemo danas, najkasnije sutra do 3 popodne. Dakle, Danijela, Igor i Živorad idu na kickboks spektakl, da ga tako nazovemo. Ja bih samo teo da najavim, znači imamo pre toga konferenciju za štampu u petak, odnosno sutra u 14 časova u hali Čajer, u sali za preskonferenciju, i da najavim, danas imamo
kao kickboks klub Naisus organizujemo jedan projekat borba u ringu, a ne u školi, u 13 časova u sali za fizičko vaspitanje u gimnaziji Svetozar Marković sa članovima svog kluba. Idemo da predstavljamo kickboks, demonstraciju kickboksa i pričamo sa mladima, sa onima koji imaju viška energije, da to ne rade u školi, nego da dođu na sport, da nauče pravila, da se takmiče, da obiđu kroz moj primjer i kroz primjer drugih ljudi iz reprezentacije ili iz kluba, da obiđu pola sveta i Evrope, da zarade koji dinar, laskava priznanje, stipendije i da se tako usmere sportu, a ne vršnjačkoj delikvenciji. Evo, Stevan je primjer da može da se uči škola i može da se radi, da bude društveno koristan i da bude društveno aktivan i da bude šampion u kickboksu. Da ne kažu ono samo oni loši treneri te borbače. Mada se slika promenila, to je činjenica. Pa jeste, pa znate kako, za to su zaslužni medije, prvenstveno vi, ti, mislim vi na vašu kuću medijsku i na tebe kao voditelja svoje emisije, time što evo pokazujemo mlade nade, pokazujemo dobre primere prakse, a ne kada se nešto desi, ako je neko nekad ušao u salu i izgodne kronike, on me on kickbokser. To znači da sam ja i fudbaler i košarkaš i teniser, a ne samo kickbokser. A ostalo je ono kod moje generacije i one starije da u Nišu ta ljubav prema bokseru. Niš bio bokserski centar i sada, bez obzira na taj luft koliko je bilo, 10-15 godina, evo ponovo se vraća i onako genetski vezano za Niš da se tiborlečki sportovi vole. Ja mogu da kažem da kad sam ja bio aktivni član reprezentacije kao takmičar, mi smo 90% reprezentativaca je studirao u tom vremenu ili završilo fakulte. Znači, stvarno, sport, škole, edukacija je nešto što nas tera da idemo napred, da se borimo i zbog toga mislim da smo uspešni na ovo polje. Ognjene, kako škola? Eto ću šta je Steva priča. Dobro ide za sad škola. Je li ima izostanak ili nema izostanak? Evo tu je tata. Ima dosta izostanaka zbog kickboksa i želeo bih razredno i da se zahvalim što mi opravdava časove. E, pa dobro, ali donosiš medalje, jer nije mala stvar biti državni prvak i regionalni prvak i u boksu i u kickboksu. I što reče Steva, kako, borimo se u ringu, a ne na... Tako, borbu u ringu, a ne u školi. I hteo bih još nešto da naglasim. Kickboks klub Naisus je otvorio novi trening centar Živković i tu uskoro će biti vest da primaćemo samo učenike koji su, odnosno, mlađi kada su mlađi kategorije u pitanju, učenike koji imaju minimum vrlo dobar uspeh. Znači, želimo da podstaknemo mlade da osim sporta se da obrate pažnju na edukaciju. Ognjen je reprezentativac, on je bukvalno profesionalac i malo više u sportu, ali da kako obraća pažnju na svoju edukaciju i na školovanje. Lepo je to što radi. Poslednjih dana dosta pričamo o boksu i kickboksu i sutra će Nikola Lazarević biti moj gost, Srđan Radulović takođe. Niški klubovi u boksu i kickboksu zaista su dominantni ove jeseni. Pa Niš je u proteklih par godina jeste prestonica boksa što se tiče kickboksa i boksa i boračkih veština. Imamo i judo dobar u Niš, imamo stvarno sve dobre borilačke veštine. Tekvondo takođe. Tako je. Dobre, sad, nećemo sada, jer nam je cilj da ispromovišemo i najavimo ovaj događaj za subotu o 20 sati u Hali Čajera, ali živo me zanima, evo, budžet se usvaja samo u dve rečenice. Ova godina je bila uspešna za mlade aktiviste, odnosno udruženja koje su projektno konkurisala za sredstva. Pretpostavljam da imamo strategiju i plan za narednu godinu, Stevo? Imamo, da, upravo radimo i lokalni akcioni plan za naredne 5 godine, a što se tiče budžeta, bit će veći za kancelariju za mlade i za sport, znači generalno taj segment u gradu će ove godine da se ulaže. E pa dobro, o tome ćemo nekom drugom prilikom, mnogo detaljnije, taman da podstaknemo, a cilj nam je uvek kad stavimo pričamo ovako, da podstaknemo mlade da se udružuju oko nekih društveno korisnih projekata, da znaju da nije nemoguća misija dobiti novac kao podsticaj za nešto dobro što ćemo da uradimo u našem gradu, a valjda nam je cilj da nam grad bude bolji i lepši. Najvažnija je njihova aktivnost. To je to. Ognjene, želimo ti puno uspeha u školi, u ringu,
podršku sa tribina. Će biti neka simpatija da te podržava? Biće. Biće, nego šta? Skroman je Ognjen. Pa, to odlikuje prave šampione. Stevo, hvala ti puno, Ognjena takođe. Ostanite sa nama. Jedan lep događaj desit će se 26. decembra. To je koncert revijskog orkestra Impresija, tako i u 21 sat u Domu Vojske, karte su već počele da se prodaju, a na koncertu bit će solista i bit će, ovo je sad zanimljivo, dance i funk aranžmana najvećih domaćih i svetskih hitova, sve može, Impresija, Bojana Stamenov je jedna od zvezda koja će da nastupa na ovom koncertu. Najveći disco i funk hitovi Donne Summer, Stevie Wondera, Michael Jacksona i Jamiroquaia samo su deo repertoara koji će na novogodišnjem koncertu izvesti orkestar Impresija u pratnji dvoje solista Zorana Šandorova i Bojane Stamenov. Biće jedno fantastično veče za sve one koji vole muziku te neke disco-funk ere i u ovakvom izvođenju gde imate prave gudače odsvirane, gde imate prave duvače, gde su tu vokali koji sve to, sve fraze će biti izvedene onako kako bi trebalo. Tako da, stvarno, jedno lepo veče za uživanje baš u oči novogodišnjih praznika da se svi onako lepo provedemo. I bit će dozvoljeno, pazite sad ovo, đuskanje. Što nije tipično za koncerte gde obično se sedi, ali bit će potpuno dozvoljeno da svako ustane i zaigra sa nama. Šta više, ja ću insistirati na tom. Ideja za koncert potekla je od orkestra Impresija, koji želi da uvrsti novogodišnje koncerte kao tradicionalne. Jer je ovaj ceo projekat urađen našim snagama. Naša ideja, ogroman posao je završio za ovaj projekat naš klavirista Bojan Mladenović, koji je uradio sve aranžmane za sve kompozicije, naravno. Ja se mnogo radujem i svi se iz orkestra radujemo ovom koncertu. Mislimo da će to biti zaista jedan spektakl te večeri. U ulozi dirigenta ne prvi put naći će se poznati niški pevač, član ansambla Konstantin, Bojan Stanković. Ja mislim da je ovo treći put da sarađujem sa Impresijom, tako da nekako postajem onako, osjećam već da osjećam se jednim delom ovaj orkestra stvarno onako kao domaći, mogu da kažem, i ako dolazim po pozivu da to ovaj, radim. Veliko mi je zadovoljstvo što ću dirigovati ovim koncertom, u stvari đuskati, ovaj, kako je Bojana već rekla. Sve aranžmane potpisuje Bojan Mladenović. Zadnjih jedno mesec i po dana, boga mi, sam se bavio time, onako intenzivno, što je značilo svakodnevno, višečasovno ovaj, bavljanje time, ali evo, zaista moram da kažem da mi ni malo nije ovaj, teško palo, da sam zaista uživao u svakoj noti. Miriše na dobro, tako da 26. decembra u Domu Vojske u 9 sati uveče, da prosto kažemo 21 čas. Izvolite da se samo lepo provedemo, da nam sve bude lepo i da uživate u hitovima koje možete da čujete kao takve na CD-u i te večeri u Domu Vojske. Neka dođu ljudi, neka đuskaju, neka pevaju sa nama. Koncert organizuju Orkestar Impresija i agencija Scena FM. Kao i obično, nekako uvek nas uhvati tu nekom razgovoru, a postoji dobar povod jer je večeras jedan zaista sjajan događaj. Dakle, večeras u Niškom kulturnom centru, ovde u ulici Stanoje Vunuševca na Paliloli, projekcija filma Rani radovi iz 1969. godine, a gosti Želimir Žilnik i ne samo on, naravno, sve to u organizaciji Niškog kulturnog centra, odnosno gospodina Dejana Davića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Deki. Ovo je sad jedna malo šira priča. Ideja je gospodina Dragomira Zupanca, koji vodi Udruženje Slovenaca Beograda Sava. On je krenuo akciju da se u dva grada, dakle u Nišu i u Beogradu, obeleži 50 godina od nastanka filma Rani radovi, koji je pobedio u Berlinu, dobio Zlatnog medveda, i to je do pojave Kusturice i Oca na službenom putu, koji je dobio Zlatnu palmu u Kanu 85. bila oficijalno najveća nagrada jednom jugoslovenskom i srpskom filmu. Ovaj film je veoma bitan i zbog činjenice da je on na neki način doveo do vrhunca tu priču o Crnom talasu, nakon koje je
došlo do ozbiljnih problema sa cenzurom nekih od tih autora, uključujući samog Žilnika, koji je neko vreme, sredinom 70-ih, proveo u Zapadnoj Nemačkoj, tadašnjoj Zapadnoj Nemačkoj, da bi se posle kasnije vratio i nastavio karijeru u nečemu što bi se danas zvalo dokudrama. On je na neki način rodonačelnik nečega što je kombinacija dokumentarnog igranog filma. A film Rani radovi, kad se pojavio, dakle, on je pobedio u konkurenciji, recimo, jednog ponoćnog kauboja Johna Schlesingera, u konkurenciji Mikloša Jankovića, velikih reditelja. Ali onda, zbog toga što je reč o filmu koji se na jedan mozaičan način bavi jednim, rekao bih, to je nemirna 68. godina u kojoj se dešava priča, trojica mladića i jedna devojka simboličnog imena Jugoslava odlaze na selo i pokušavaju na neki način da emancipuju tadašnje stanovništvo, reč je o periodu socijalizma. Uz tu igranu strukturu čitaju se traktati ranog Marksa i Engelsa, zato se film zove Rani radovi, i to je u ondašnjem, dakle, društvu izazvalo ogorčenje nekih ljudi iz partije i države, tako da je film bio predmet i nekih sudskih postupaka. On formalno nije zabranjen, jedini sudski zabranjeni film u Jugoslaviji je film Grad, Omnibus, koji je nastao u Sarajevu, a ovaj film je nekako došao, kako to Rusi kažu, na policu i posle tek možda jedno desetak, 15 godina je mogao da se vidi u nekoj, da kažemo, javnoj projekciji. Kako se osjeća Želimir Žilnik? Inače rođen u logoru Crvenike, to svi znamo. Je dobro, jesi vidio sa njim? Da, ja se vidio sad na festivalu autorskog filma kad smo dogovarali gostovanje. On je u dobrom zdravlju, putuje, mislim da je bio negde ove godine, mislim da je bio u Argentini. Znači, on redovno obilazi razne svetske festivale, drži radionice, snima filmove skoro svake godine, tako da u dobrom zdravlju. I večeras u maloj sali Niškog kulturnog centra bit će gost zajedno sa Karpom Aćimovićem Godinom, njegovim direktorom fotografije i čovekom koji je sam autor dokumentarnih i nekih dugometražnih igranih filmova Splav Meduza. Sjajno. 18 sati, dakle, Niški kulturni centar i projekcija filma Rani radovi. Imaćete priliku da vidite Minja Vujanović, Bogdan Tirnanić. Bogdan Tirnanić, Marko Nikolić. Sjajan film, zaista. Mozaična struktura, ali film koji provocira i dan danas. Mogu misliti 69. godine. Inače, osjeća gledati film na velikom ekranu, je li tako? Potpuno drugačija priča nego da gledamo Rani radove na YouTube-u i to, a Tribina je jedna postaja. Bilo je zaista hrabrost. Ja sam minulog vikenda gledao Povratak Živojina Pavlovića na drugom kanalu RTS-a. Sjajno. Evo, misleći ljudi da smo se dogovarali, ali nema veze, nek misle šta misle. Ja sam u filmu Povratak pisao za zbornik radova koji se zove Novi kadrovi i govorio je o nekim zapostavljenim vrednostima domaćeg filma. Film Povratak Žike Pavlovića je 3 godine bio isto na neki način u bunkiru. To je zapravo prvi film koji on počeo da snima. Pre filma Neprijatelj, a nakon 2 omnibusa koje je radio sa Babcem i Rakonjcem. I onda je film jedno 3 godine čamio u bunkiru dok on nije napravio film Neprijatelj u Sloveniji. I kad je tu dobio nagradu u Puli i na neki način se videlo da je reč o proverenom autoru, onda je dosnimio onaj prolog, znači veliki mali Al Capone. To je naknadno dosnimljeno, jeste, i onda kad je to uradio, onda je prihvatio tadašnji programski savet Avala filma ovaj film i on je mogao da ide u distribuciju. Ja sam gledao, to je bilo sad u subotu ili nedelju na javnom servisu, drugi program, i gledaš film iz 66. I gledaš film, hvataš se na glavu i kao u nacionalnoj klasi, kako režira. Ali ne samo kako režira, koja je to dubinska troslojna priča. I to u periodu ondašnjeg društva gde se pokazuje da jedan povratnik koji želi, koji se popravio, koji želi da bude pošten čovjek, jednostavno ne može da nađe svoje mesto u ondašnjem društvu. Strašno film, strašno. Znači, Bata Živojinović je izvanredan kao veliki Al Capone, čak u nekim scenama se pojavljuju i pripadnici medijale čuvenog
pokreta slikarskog, znači tamo i Miro Glavurtić i još neki drugi predstavnici, tako da se čak i tu poigravao malo u onoj kafani kad ono pevaju i tako dalje, kad ispadne ona gužva, tu se pojavljuju predstavnici medijale. Dakle, jedan film koji zaista evo i dan danas može, kao što si rekao, da se gleda bez problema. Zaista, zaista, poseban doživljaj. Mada, ponovit ću još jedno, mada za mene kruna Crnog talasa, Joca Jovanović, Mladi zdrav kao ruža. Pitam se kako je uopšte dozvoljen taj film da se snimi. Pa on je... Mislim, jedini, jel nije jedini uboj, jel čini mi se jedan od retkih uboja iz Crnog talasa. Pa dobro, ima, ali... Ali preporučujem, Mladi zdrav kao ruža ima dobar... Taj film je bio prikazan u Puli, znači premijerano 71. i onda se nekako izgubio. Znači, izgubio se u ono vreme kako su, recimo, filmovi stavljani na neku crnu listu. Puste ih na repertoaru u nekom periodu kad ljudi ne idu u bioskop. Naprimer, letni period, i stave ga na repertoar i onda ga skinu zbog male gledanosti. Naprimer, to je bio jedan od modela. Znači, ništa, nikoga ne napadaju, samo prosto leti kad niko ne ide u bioskop, oni ga stave na repertoar i onda malo ljudi to gleda i onda kažu zbog male gledanosti. Inače, film Mladi i zdrav kao ruža je prikazan negde sredinom 2000-ih na festu, kao jedan film koji je bio zabranjen. On nije formalno bio zabranjen, ali nakon Pule ne znam na koliko je mesta prikazano. Prijatno se iznenađen, neki sa kolegom Sašom Vesićem pre par dana smo pričali, nekako smo se našli i konstatovali da se ljubitelji filmova, istinski iz mlađe generacije, sve češće i češće vraćaju tim, ajde kažemo, zlatim 60. i 70. godinama, kada smo imali zaista niz odlično urađenih filmova i tom Crnom talasu. Pa mi smo tad bili na svetskom nivou. Dakle, filmovi Saše Petrovića, filmovi Žike Pavlovića, Dušana Makavejeva, pa evo, znači i Želimira Žilnika, Puriše Đorđevića, Kokana Rakunca, oni su osvajali nagrade i na svetskim festivalima i iz ove perspektive oni i dalje, većina njih deluje moderno po svojoj formi. A učestvovali su i dobijali nagrade na festivalima gde mi danas ne možemo da dođemo do glavnih takmičarskih programa. Kad smo po obodu Berlinskog, Kanskog ili Venecijanskog festivala, mi smo srećeni. A ovo su bile zvanične takmičarske projekcije. To je kao da igrate, na primjer, na svetskom prvenstvu ili evropskom prvenstvu ili u završnici Lige šampiona. Dakle, to je taj nivo. Mi danas teško da možemo da dostignemo taj nivo. Tu i tamo ima po nekih autora i u periodu dok je Kusturica bio, da kažem, u formi sa dugometražnim igranim filmima, pa smo bili u vrhu svetske kinematografije. Međutim, Kusturica, ajde, pomenuli smo formu po pitanju igranih filmova, ali što se tiče dokumentaraca, sad je bio jedan serijal također na televiziji, pogledao sam o Pepeu i Maradoni, odlični. Podsjetio me baš pomalo na Olivera Stona, kako on to radi, fenomenalni film. Pa da, ovo sam pre svega mislio na dugometražne igrane filmove i mislio sam, dakle, na one glavne takmičarske programe. Jeste na Mlečnom putu bio u Veneciji, ali dvostruki kanski pobednik pre svega treba da bude u Kanu i u zvaničnom programu i tako dalje. Mislim, jasno je šta sam hteo da... Da, da, jasno, i nije ostavio taj utisak kao rani filmovi, ali dobro, od Kusturice... Ko hoće da razume, shvatio. Tako je. Dakle, za sve one koji su se nešto kasnije uključili u programe, smatramo da je zaista to sjajna prilika da vidimo i rane radove iz 69. godine. Da, 50 godina. Dakle, 50 godina posle, ali i autora uživo, onako još na tribini. Pretpostavljam, ja ću biti moderator i mi ćemo snimati to i pokušat ćemo da možda nešto od toga i objavimo, jer bit će i Želimir Žilnik i Karpo Ćimović godina, dakle u 18 časova u maloj sali Niškog kulturnog centra, obeležavanje 50 godina ranih radova. To mi radimo večeras, a sutra će isti taj program biti i u Jugoslovenskoj kinoteci u Beogradu. Organizatori u Nišu su Niški kulturni centar i Udruženje Slovenaca, Društvo Slovenaca France Prešern, a u Beogradu Društvo Sava u saradnji sa Jugoslovenskom kinotekom i Filmskim centrom Srbije i Ambasadom Slovenije. Ajde sad jedan što da kažem, da samo znate, da gledajte sa kakvim čovekom delim vreme ovde sa vama u studiju. On je na Skupštini grada Beograda izabran za umetničkog direktora najstarijeg filmskog festivala u Srbiji. Deki, sve čestitke. Hvala. Meni je jako drago kad sam pročitao tu vest, pa te zovem, pa pitam, a bilo je moguće to? A
A zapravo, kad malo bolje razmislimo, uopšte me ne čuje. Svaka čast, još Hvala. Jedna sjajna stavka veliki, u CV-u. Da, Dejana i veliki posao nas očekuje. Da, nedavno sam izabran na sednici Skupštine grada Beograda za umetničkog direktora 67. Formalno se festival zove Beogradski festival dokumentarnog i kratkometražnog filma, mada je on nacionalni festival sa elementima međunarodnog, recimo... I to je najstariji, je li tako? Najstariji, on je počeo kad i Pula, a onda je Pula ostala festival jugoslovenskog igranog filma, a ovaj festival se lagano odvojio, premestio se u Beograd i bio, znači, do neke 2003. četvrte nacionalni festival, dakle, svi autori iz naše zemlje su dolazili na Martovski festival i predstavljali svoje filmove u kategoriji dokumentarnog, kratkog igranog, kratkog animiranog i eksperimentalnog filma. Ja sam sa svojim kolegama iz studija crtanog filma, čini mi se, može neko to i da me ispravi, ali mislim da sam najviše učešće u zvaničnom takmičarskom programu imao kao autor sa mojim kolegama iz studija crtanog filma Zoranom Stefanovićem i Slobodanom Miloševićem. Mi smo 6 puta bili u takmičarskom programu sa filmovima svojim i za film Krletka 2002. smo dobili i nagradu UASIFE, to je strukovna nagrada asocijacije animatora. Ali ono što je, ja mislim, najvažnije, to je da sam se ja najviše trudio uz pokojnog Hadži Ivana Zdravkovića da promovišem Martovski festival i kratki metar u Nišu, tako da smo mi, recimo, 2 godine imali uzastopce sa Beogradskim festivalom, naravno uz njihovo odobrenje, isti program koji je mogao da se vidi i u Beogradu, mislim da su Niš, Pančevo, Beograd i još jedan grad imali to paralelno i čak smo 2004. godine u naš grad doveli eminentne autore kojima smo dali određene nezvanične nagrade. Tu je bio Lordan Zafranović, tu je bila Čarna Manojlović, Aleksandar Adžić, Miloš Kundrić, tadašnji direktor Zastava filma. To je recimo 2004. pa i 2003. je bio jedan ozbiljan događaj. Svake godine sam se ja trudio još u vreme dok sam bio u Domu kulture kao urednik da dovodim i nagrađene filmove sa Martovskog festivala. Tada je festival radila Jugoslavija film. Dakle, ja sam odrastao uz Martovski festival i mnogo toga o tom festivalu znam. E sad, ovaj festival posljednjih godina nije imao sreće s umetničkim direktorima, svi su ostajali godinu dana, bilo je tu problema konceptualnih. Sad je raspisan konkurs i nisam ja imao nekih velikih mogućnosti da utičem, ali nadam se da ako sve ovo dobro izguramo od 25. do 29. marta iduće godine, da ćemo možda moći malo još da inoviramo sadržaj, pošto konkurs koji je raspisan i koji može da se pronađe na sajtu, zvaničnom sajtu festivala martovski.rs i na sajtu Filmskog centra Srbije, on uglavnom sledi trenutni pravilnik, gde je jedino kategorija kratkog igranog filma međunarodna, ovo ostalo su sve kategorije nacionalne, možda bi trebalo tu imati neki oblik neke blage regionalizacije, s tim da ona tradicija koja je postojala, mislim da ćemo se mi truditi da to još više podignemo na jedan još viši nivo, da Martovski festival bude stecište svih ljudi koji se bave ovom vrstom kinematografije. Jer mnogi gledaoci koji gledaju dugometražne igrane filmove, koji prate komercijalnu kinematografiju, nisu svesni šta sve postoji kad je reč o kinematografiji. I ovaj deo kinematografije se nekako stavlja u zapećak, a pogotovo filmovi koji nisu prošli selekciju. A u vreme kada je Martovski bio organizovan u dvorani Doma sindikata, sad će biti organizator Doma omladine, tada su praktično svi autori mogli da prikažu svoje filmove, neki u zvaničnom programu, neki u salonu odbijenih, neki u informativnoj selekciji. Da, jao, to je široka tema film, pa pomenuo si komercijalizaciju, komercijalne filmove, grafičko-elektronska obrada je dostigla maksimum, pa jeste, ali onaj klasičan rez i oni filmovi nimalo nisu manje aktuelni, snimljeni 60-ih, 70-ih. Pa gledaj klasični Hollywood, da li neko snima bolje filmove sada, možda modernije. Modernije u smislu grafike, dalje, ali ono što su snimali John Ford, ne znam, Howard Hawks, William Wyler, Billy Wilder, to stoji danas. I ljudi se uče kako treba režirati. Hajmo nekoliko rečenica, imamo još samo malo vremena da prokomentarišem u iščekivanju najnovije sage o James Bondu sa poslednji put Danielom Craigom. Pojavili su se prvi trailer i ne znao si video. Dokumentarišemo malo film Gordana Kičića.
Pa za mene je to prijatno iznenađenje. A, zaista? Da, meni je prijatno iznenađenje u smislu da prvo se on opredelio da kao producent i reditelj napravi jedan film, onako bioskopski, sad ne ulazim ja u neke autorske pretenzije, ali jednostavno ja sam taj film probao da odgledam kao jedan pravi bioskopski gledalac i u tom filmu ima svega što treba da postoji da bi film radio i da bi bio jedan mali bioskopski hit. I meni je to prijatno iznenađenje jer mnogi glumci kad snimaju pokazuju neke druge sklonosti ovde. Ja mislim da čak u toj ulozi je on možda napravio jednu od svojih boljih filmskih uloga u karijeri. Tako da će biti zanimljivi i na našem festivalu. To je osetljivo. Osetljiv tenor da reditelj bude glumac. Nekada to uspe. Kažemo, pozitivno ocenjujemo u filmu Gorana Kičića, ali... Ja znam da je on veliki filmofil i mogu da kažem da sam ja možda i očekivao da on jednog dana nešto napravi ovako, ali opet nije lako napraviti danas film. Komplikovane su relacije i kad je reč o skupljanju novca, ali ovo što sam ja video, kažem, meni je bilo zabavno sa nekim setnim elementima i ta priča o tom partnerskom odnosu, odnosu roditelja prema deci kad dođe do tog zahlađenja, odnosa, potencijalnog razvoda i te stvari. To je, mislim, zaista, i on, recimo, lik kojeg tumači njegovog prijatelja, advokata Vojin Ćetković, on u velikoj meri sublimira zapravo tragediju tih ličnosti kad on objašnjava tamo da sa svojim sinovima, kad treba da ih vrati, majci svi plaču i tako dalje. Mislim, jedna ovako dosta kompleksna tema data na prihvatljiv način i kaže, meni je, probao sam da ga gledam kao običan gledalac, da ovog puta ne budem niti strog kao kritičar i meni je to prijatno iznenađenje. Deki, prijatno je mene iznenadila i kritika i ocena tog filma. Još jednom ponavljamo, onako rezime, ne propustite priliku ako volite film, ako volite Crni talas i Zlatno doba srpske, jugoslovenske kinematografije, 69. godine, filmski festival u Berlinu, Zlatni medved za film Rani radovi Želimira Žilnika, 50 godina posle na velikom platnu, ne samo film, već jedna zanimljiva tribina na koju će voditi naš Dejan Dabić sa Želimirom Žilnikom, urednikom, autorom filma, rediteljem i bit će tu i Karpo Godina, Karpo Godina, tako je. Snimatelj, je li tako? Snimatelj i autor. I pet dečaka starosti od 2006. do 2016. godine. Na sreću, kažemo, bez težih posledica u ovom saobraćajnom udesu. I dalje je u toku akcija saobraćajnih policija Evrope na proveri vozača da li su konzumirali alkohol ili ne, takođe i na psihoaktivne substance, čisto da znate. To je bilo sve. Želim vam prijatan dan. Danas plus 10 u popodnevnim satima, kažu meteorolozi, moguće je kišica. Budite sa nama, pratite nas i na našem sajtu tvzonaplus.rs, a već i uživo odavde iz istog studija u 15:30 popodne.